tapkamo i šerovo. 2015. Ja sad ne bi ustao ovde, ne bi možda 6000 ljudi u live. 6000 ljudi u live. Ti? Ne za što ovo da je. Da, da. Ljudi, tapkamo svi i šerovo ljudi u live. Tapkamo svi ljudi i šerovo live. Aj ustani da vidim. Ajde ustani da vidim. Ako ti ja ustanem, ako ti ja ustanem, slino jedna. Ajde ustani. Ti ja ustanem. Aj ustani. Šta ćeš da vidiš, šta ćeš da vidiš, samo se starta na imeč, ljudi, tapkamo ljudi, šeramo ljudi live. Ljudi, idemo sad jako, ljudi. Idemo, evo mi ga Johnny, gde si Johnny, brate snipe. Moj? Nemaš ti snipe. Arne, nemoj mi pisati to, znači, pobedi ga. Pobedi ga. Jimmy the Gent. Jimmy! Wow, Jimmy. Welcome, Jimmy. Welcome, my king. Ajde, igrajte. Dođi. Dođite sad vamo, ajde. Dođite sad vamo, dođite sad vamo da vas otkinem ja. Tapkamo svi zajedno, yes. Tapkamo svi zajedno, ta, gasi tu muziku line. Slepačku, gasi. Kaži ti White Lion da si propala, kaži ti White Lion da si propala. Nekom baci